Dalila je objavila da je počela da radi na Hype televiziji i uskoro ćemo pogledati prvu njenu emisiju za koju se ona jako mnogo priprema. Mi dobro znamo, bar oni koji su pratili rad Dalile, a takvih je u milionima, da ona je zaista odgovorna, a prije svega je i pedantna. Tako da ova emisija biće i više nego gledana i ja jedva čekam da vidim šta je to Dalila pripremila. Međutim, pred početak emisije i svega toga, Dalila je odgovarala na pitanja za portale, a jedno pitanje je bilo kako bi ona okarakterisala Aleksandrino ponašanje i kako se ona njoj čini. Dalila je rekla, ova od mog bivšeg muža. Šta ja o njoj da komentarišem? Da li ona voli Dejana? Kao što i on voli nju. To je balkanska ljubav, shvatit ćete za 8 mjeseci šta znači to. Vidjet ćete da sam govorila istinu. Da li je interes? Da, može biti uzajamno. Sličan se sličnom raduje. Meni kada je loše u vezi, jao, idem dalje, ali dobro, razumijem ih, neka pucaju, govorila je Dalila i prokomentarisala Aleksandru Nikolić i Dejane Dragojević u svom dobro poznatom maniru.